Ćao ljudi i dobrodošli u naš novi video. Od kada radimo ovo je bio jedan od projekata o kojima sam najviše razmišljao. Zašto mi je rtanj bio na pameti posljednjih 10 godina? Ko me je naveo na razmišljanje? Da li biljka koja raste na rtnju možda može da mi pomogne? Zašto se biljka slična ovoj pominje u Harry Potteru? Da li je Gatara bila u pravu? Da bismo došli do svih ovih odgovora, moramo se vratiti na početak priče. A moja priča započinje online. Nadomak Boljevca nalazi se planina Rtanj koja svojim oblikom podsjeća na piramidu. Deo je Karpatskih planina i za Rtanj se vezuju razne legende, a veruje se i da ima isceljiteljske moći. E, ovo me posebno zainteresovalo. Na Rtnju raste i nekoliko posebnih biljki, a jedna od njih je Lacerpitium siler ili raskovnik. Veruje se da raskovnik može pronaći samo onaj koji je čistog srca i to uz pomoć kornjače ili ježa. Veruje se da može poništiti crnu magiju, a o njegovim blagodetima pisao je i Vuk Stefanović Karadžić. Sada kad sam prikupio sve potrebne informacije, došlo je vreme za put. Da li sam uspeo? Kakva su bila moja očekivanja? Zašto sam uopšte morao da se popnem i da li verujem u nadprirodno? Da krenemo od početka. Uživajte u videu i hvala što ste tu. Krenuli smo put oko banje, uživali u vožnji, usput pričali malo o poduhvatu i onom što želim da postignem. A to je da se popnem na vrh Rtnja. Mi smo stigli. Nalazimo se u Vili Vortex. Inače, pre nego što vam pokažem sobu, Vila Vortex, odnosno ljudi koji su vlasnici Vila Vortex, bili su deo humanitarnog darivanja i ja sam im obećao da ćemo biti njihovi gosti. I evo nas. Stvarno su jako lepo sredile. Sve je nekako sa dušom, ali vrlo moderno. Obezbeđen je parking u okviru njihovog dvorišta. Ovde postoji ovako mala kuhinja i ovo je jedan krevet. Francuski ležaj. Znači ja čim vidim grede ovako, koje su ovako vidljive i koje su u dobrom stanju, dakle ne oronule, ja to uvijek pohvalim. Meni se to jako sviđa. Ovo je jedna, ovo je druga. Također francuski ležaj i još jedan mali krevet. Upatilo, jako lepo sređeno. Dosta puta smo čuli da je putovanje sa bebom, odnosno sa malim detetom, pakao. Ono što mi možemo da uradimo i što stvarno pomaže jeste da ispratimo nađen ritam, dakle kad joj se jede da jede, kad joj se igra da se igra, a kad joj se spava da spava, gde god i kad god. Nađa spava, Maja je ostala u autu da čita knjigu dok nađaš vreme nekih 15 minuta otprilike je njeno vreme, pa nadam se da će se probuditi i onda žurimo, idemo na večeru sa prijateljima koji su u Soko Banju došli juče. Imali smo malo vremena da se prošetamo sa prijateljima, da odemo sa njima na večeru i da se ja posle odmorim i pripremim za moj sutrašnji poduhvat. Spremam se za veliki dan sutra. Za vas verovatno mali i nebitan, ali za mene jako velik i bitan dan. Ja da čekam. Dobrodošli u Soko Banju. I okolinu. Jedva sam čekao da svane i da krene. Probudio sam se čak pre nego što se oglasio alarm. Delujem spremnije nego što jesam. Stvarno sam jedva čekao da krenem ka vrhu. E, trenutno se osjećam ovako nekako. Pored toga što sam baš imao želju da se popnem, imao sam još jedan cilj. A to je da dokažem jednoj osobi da nije bila u pravu. Da ću iskopati biljku za koju se veruje da može pronaći samo onaj koji je čistog srca. I počinje moj mentalni uspon. E pa dobro jutro ljudi, da počnemo lagano. 8 sati ujutro je i za nekih pola sata počinje naš uspon na Rtanj. Vodič me čeka, neću mnogo sada da pričam jer već kasnim, pričat ću vam usput zašto sam se odlučio da moje prvo ozbiljnije penjanje bude baš Rtanj. Da ne dužim sada priču, dakle do mesta gde treba da se nađem sa vodičem imam 24 minuta ili 19 km. Mi se nalazimo u centru Soko Banje, pa eto otprilike da znate. Nadam se da će biti uspešno i iskreno ne bih voleo da odustanem. Da stignem do vrha je onako ultimativni cilj. Da biste imali širu sliku o mojoj fizičkoj spremnosti, reći ću samo da osim penjanja do raznih vidikovaca po Srbiji i svetu, moje iskustvo sa ovim stvarima nije veliko. Ok, ono što jeste to je da satima mogu da šetam bez odmora i to mi nije problem, ali Rtanj nije baš za laganu šetnju. E, zato sam u pomoć pozvao profesionalca, vodiča i jedinu osobu na koju sam mogao da se oslonim. Ovo je Bane i on je kriv ako mi se danas nešto desi, preuzima odgovornost za mene. Koliko imamo do gore otprilike? Do gore imamo 5,5 km i 800 metara visinske razlike. Ok, koliko bi to trebalo u satima da bude? Pa za prosečnog ono planinara
oko 3 sata, 2,5, 3, 3,5. Okay, smo... recimo da sam prosječan. Ajde recimo. Mi smo ispod 3 sata. Ispod 3 sata? Ispod 3 sata. Ajde da probamo onda, ništa ljudi, krećemo odmah, ja sam malo kasnio zato što mi jedan zagradio auto, tako da sad je koliko sati? Pola 10, krećemo u pola 10, idemo gore na rtanje, snijemo on sve usput, vidimo se posle. Pozdrav! Imao sam sreću da prethodnih dana nije bilo mnogo padavina. Zato je bilo okej što sam krenuo u patikama za trčanje, trenerci i duksu. Obuća je jako bitna, zato birajte udobnu obuću koja ne klizi. Ovo je drvo koje se ovo zmijska glava zbog ovog dela. Kao kaže vodič, klinci kažu razlupana zmijska glava, vjerojatno zbog ovog dela. Ako ste gledali slike iz ovog predela, to je to je to drvo. Jako lepo i naravno obraslo mahovinama. Šta smo rekli? Mahovine super za terapiju. Da. Ali uglavnom je ovakav put. Dakle, ako ste ne morate biti pažljivi, bilo bi dobro da imate slobodne ruke. Nije klizavo i za sad može u ovakvim patikama. Za sad. Prošlo je oko pola sata od kad smo krenuli na ovo pešačenje i za sada stvari idu jako dobro. Ovdje sada na ovom mjestu ima jako puno mahovine za sve ljubitelje mahovina terapije. Dakle, obavezno ovdje stanite i malo pomazite mahovinu. Uzmite vazduh. Bane ide, ja trčim za njim i kad treba da stanem, ja kažem stanemo, nikakav problem nije. Dakle, kada god osjećate da ne možete ili da morate iz nekog razloga da stanete, stanite. Nema žurbe. Ovdje smo se povežemo s prirodom, a ne da pretrčimo sve ovo. I ako ste gledali film Veštice iz Blaira, otprilike to je to. Imate nekoliko staza kojima možete da se popnete na rtanj. Ja sam za prvi put odabrao najlakšu. Postoje dve opcije, jedna je lakša, jedna teža. Ja ću naravno za ovaj prvi put izabrati lakšu opciju, a to je ovako ćemo ubići oko kilometar ovako oko planine i penjemo se ravno gore stazom. Kaže da je mnogo interesantnije, da može onako lepo da se slika. Druga opcija koja je teža opcija, koju mi je ponudio, ja sam odmah odbio, to je ovako ravno gore. Ne postoji staza, nego se penješ kako možeš. Za rtanj kažu da je jedna od najvećih, u stvari najveća piramida na svetu. Neko je vidi kao piramidu, a ti Bane, je li ovo za tebe piramida? Oblikom podseća na piramidu, a da li jeste, to ćemo morati da uđemo nekad unutra. Da. Našao sam jedan podatak da unutra postoji jezero. Neki veruju da unutra postoji jezero. Da koga da pitam ako ne mogu odiča? Bane, da li si nekad vidio vanzemaljce gore? Vanzemaljce nikad nisam vidio. Nisi vidio? Sem planinare koji posećuju na vanzemaljce. Okej, okay. Koliko si se puta ove godine penjao gore? Ove godine sam se popeo već 55-6 puta. 55. put je ovo ili 56. tako? Tako. Odlično, nisi vidio vanzemaljce, onda oni verovatno ne postoje. Koliko godina već ovi se penješ ovdje? Pa, penjem se od neke svoje 10. godine. Onda nećemo brojati koliko puta si otprilike mogao da se popneš. Profesionalno, kako vodim ture, 4 pune godine. 4 godine. Vodim ture na rtnju i okolini. Dobro, bude ih tako, ajde kažemo oko 50 godišnje. Pa, to je sad neki prosjek. Prosjek. Super. Ne znam šta bi moglo da me natera da se 50 i nešto puta godišnje popnem ovuda. Verovatno velika ljubav i strast prema ono što radiš. Ja ću na kraju reći kakav je Bane bio vodič, ali za sada sve protiče onako baš dobro. Kaži mi samo kakav je tempo u odnosu na drugi, jel okej ovako? Okej, ovo je lagano. Nismo mnogo usporili. Ne. Dobro, znači idemo laganim tempom, ne žurimo nigde, uživamo u prirodi. Odavde kad gledam ovo izgleda mi jako daleko i nedostižno i voleo bi da postoji neka žičara koja vodi gore da skratim ovo, ali obećao sam Ajda da neću ništa raditi na kvar da bi stigao do gore, pošto ja imam tih nekih fiks ideja da ako se meni ne penje, kao što ste vidjeli, već ja nađem gorsku službu spašavanja da me popre gore, da snimim i siđem dole. Tako da obećao sam da ovaj put, ne, mislim, jel nema takvih opcija uopšte? Nema. Znači moraš pešaka gore i to ti je. Eto, zato sam odabrao rtanj, zato što ovdje ne mogu da krivinarim nikako. Ovo su drenjine, da. Moj tast to obožava. Možda ću da mu nabere malo čisto da ga mi ne želi. Dosta nas već prati. Mislim da će se na nama do gore. Idemo. Zvaćemo ga Žuća. Žuća ili Žujka? Žuću, idemo. I krenuo je. Mi smo do sad prošli oko 2,5 km i stigli smo do ove table. Ova tabla kaže da je vrh Šiljak, koji jeste naša odredišna tačka, odavde udaljen još 3,21 km. Ovdje je neko otvorio kao
pa kažemo kafanicu i stavio ovaj jedan ovako improvizovan znak, pivo, sok, kafa, čaj, voda. Nedavno je otvoreno, da li će raditi sad kad se budemo vraćali, vidjet ćemo, ja se nadam da hoće, bilo bi lepo da svratimo. Ajmo žućo, žuće nosi neku kost. Nadam se da je od životinje. Ajmo. Nismo mnogo odmakli, tek nekih 30 metara od odjavljanja malo pre. Ovo je nešto što moram da snimim. Ovo je toliko ružno. Znači, ljudi, molim vas, pokupite smeće za sobom, nemojte ovo da radite. Ovo nikada nije bio kontejner. Dakle, ovo je bio kazan gde su neki planinari koji su ovdje dolazili zimi, kuvali čaj i ljudi su to počeli. Oni su to ostavili tu, što također ne podržavam. Dakle, sve treba da poneseš sa sobom. Ovi ljudi su tu počeli da bacaju smeće, to se nalazi na domak ovog interesantnog mesta koje ćemo kasnije obići. Ljudi, ovo je sramota. Ja sam poneo sa sobom dva velika džaka i planiram u povratku da skupim svo smeće na koje naiđem. Kada bi svako poneo svoju flašu sa sobom i bacio to tamo gdje je mesto ili neka odnese u svoje dvorište i baci ovako, ova planina bi bila mnogo čistija. Tako da, ljudi, nemojte da se brukamo, znači, molim vas, smeće sa sobom, alo. Svako banje ovdje iz ova dva, to jest iz ovog brda. Ovo je beskonačno, bukvalno. Obećao sam Banetu da ako se popremo gore, častim kafu, a on časti rakiju. Tako da, za to se vredi popiti, jel da? Ovo je divlji origano. Kaže Bane, sada je već suvo, jel da? Da, već. To je to, ali kad se protrlja ovako, da, osjeća se. Ja sam inače pio tokom ove pandemije COVID-a, uzimao sam po dve kapi divljeg origana. Mislim da sam pričao negdje na storiju kako se uzima, sa čim, da se izbjegne ona ljutina u ustima. Ja više ne sumnjam da ćemo stići gore. Kuvamo kafu na vrhu. Naišao sam na jednog korpulentnog gospodina, koji će vjerojatno postati jedan veliki lep leptir. Uf, vratit ćemo ga naravno, ali malo dalje od staze. Ne boj se, nećemo ti ništa. Samo skačeš s onaj kamen na kamen, jebamo. Pa dobro, i ovdje jedan deo od bojevarske strane isto ima... Makazan. Odlična stvar da provarim kako radi ova kamera jer me trenutno kida vetar. Na stazi smo sada srijeli dva starije gospodina. Jedan od njih je instruktor joge, a drugi je, kako kaže, seljak iz okoline Beograda. Došli su ovdje da prošetaju i penju se gore. Sa čovjekom koji je instruktor joge imali smo mnogo tema za razgovor. Ostalo je još, ajde da kažemo, čitava večnost. Usput smo sreli dva starija gospodina koji su eto krenuli u šetnju do vrha Rtnja. Ja onako sam zadihan kad sam njih video, u trenutku sam se odmorio, nije mi bilo ništa, ispravio sam se, popio malo vode i bio spreman da nastavimo dalje. E, došli smo do mjesta gdje ćemo napraviti pauzu. Do gore imamo još oko kilometar i po. Od dva sata smo u pokretu, imamo još nekih 40 minuta do gore, ako računamo sve pauze. Prilično sam zadovoljan sobom. Do sad se nisam žalio ni na šta, čak ni u sebi nisam pomislio, što mi je ovo trebalo. Tako da, dobri smo. Neću čekati da se popnemo skroz gore na vrh, reći ću vam zašto je za mene bitno da saznam nešto više o biljci koju sam pomenuo na početku. U pitanju je biljka koja se zove raskovnik. Biljka koja se pojavljuje u mom omiljenom filmu Harry Potter kao mandragora. I to je ona biljka, ako se sjećate, kad je izvuku iz saksije, ona vrišti. Moja priča vezano za ovu biljku, odnosno za raskovnik, počinje pre jedno 8 godina, kada je Maji jedna žena potpuno nepoznata prišla i rekla nešto u fazonu, mlada si, ne znam nija šta, imaš dečka, ovo ono, ali neće vam biti super dok se on malo ne pomuči i dok ne iskopa raskovnik. Mi tada nismo ni znali šta je raskovnik. Znate da ja nisam neko ko veruje u te priče, ali moram reći da me to zagolicalo jer je žena nas nije poznavala, nije znala ni da ja postojim. Kad sam počeo da istražujem malo više o toj biljci, saznao sam da se ona vezuje za razne neke rituale, da se veruje da ona donosi sreću i otvara sva vrata onome ko posjeduje tu biljku. Međutim, po predanju, biljku je jako teško naći. Pričao sam sa vodičem, čuo je te priče da mnogi tragaju za biljkom, nije mu bilo čudno što sam ja jedan od njih. U svakom slučaju, ta žena je Maji rekla tada da ću ja najvjerovatnije ići prečicom kao i uvek u životu i kupiti tu biljku. Postoji još jedna biljka koja je karakteristična za Rtanja, to je Ramonda. U pitanju je biljka koja se bukvalno javlja iz pepela i zato je zovu i Feniks biljka.
Ona se može naći sa druge strane. Karakteristično za nju je da ona može, kako kažu, da stoji suva 100 godina, ali kada se pokvasi i ubaci u vodu u zemlju, ona može ponovo da nikne baš kao i Feniks. Još jedna povezanost sa filmom Harry Potter. Počeo sam da se pitam da li je žena koja je pisala knjigu inspirisana biljkama srtnja uradila sve ovo, ili je onako istraživala sve biljke sveta pa ne išla na ovo, ili je neko rekao, ili je možda bila ovde. Ne znam, mislim da nikad nećemo saznati, ali postoji ozbiljna povezanost. Vi znate koliko sam ja ljubitelj Harry Pottera, tako da je ovo nešto što me jako zanima. Vazduh je jako oštar. Potrebna je veća količina vode svakako. Kad se penjete ovde, ja jedva čekam iskreno nešto da pojedem, iako ja pre 3 sata ne jedem ništa jer fastingujem. Znate šta je to? Autofagija, već dosta dugo, ali ću je sada prekinuti definitivno. Mi smo stigli. Stigli smo. E to je to. Još jedno obećanje u nizu koje sam ispunio prema sebi, a onda i prema vama ljudi. Stigli smo do samog vrha. Ovo je mali korak za čovečanstvo i za vas, a za mene kao rtanje veliko. Stigao sam. Naravno, uz Božju pomoć. Tu sam, na samom vrhu. Ok. Prilično lepo osjećaj. Omladinci su tu. Jače li me, pičku. Eno, otim. Morali smo da pojedemo nešto i da odmorimo malo i naravno da popijemo kafu. Odjednom se pojavio žuća, gde na brkovima mu vidite majonez. Podijelili smo ravnopravno ovaj meni hleb, njemu mesu i to je to, ali tako žuća? Žuća, evo sira. Evo sira malo, aj ja. A banet u mesa. A banet u mesa. Možda si ti malo bolje podijeliti od mene. Sveže skuvana kafa na 1565 metara nadmorske visine. Ima potpuno drugačiji ukus od one u nižim predelima. I reklo bi se da je vrh osvojen. Međutim, moja priča nije završena. Krenuo sam u potragu za najmističnijom biljkom sa naših prostora. Osim nekoliko fotografija koje sam imao, želje da pronađem raskovnik i inata koji sam poneo na ovu avanturu, nisam imao mnogo, ali sam hteo da pokušam. Ruke mi izgledaju ovako, a ispod toga je Boga pitaj šta vidjet ćemo kad se opere. Idemo polako dole jer sunce već polako krenulo se spušta, 4 sata, znači do pola 6 smo dole. Idemo. Ja ne mogu da verujem da smo mi tamo bili pre. Pazite ruke kakve su. Tamo gore smo bili, evo na ovom vrhu ovde, tu smo stajali, a sada evo nas već ovde dole. Još pola sata šetnje, stižemo do automobila, ajmo. Moram vam reći da me sad baš stigao mrk. Imamo 350 metara još do dole. I ovaj, sad već osjećam da sam baš umoran i gladan. Ovaj, ne znam da ste vidjeli uopšte u videu psa, žuću, podelili smo meso tako da nisam pojao ni ceo sendvič. Prilično sam umoran, gladan, noge mi bole, ove patike su bile ok za penjanje, međutim sad sam se umorio i ovo spuštenje baš i nisu, osjećam svaki kamen i ovaj. Ok, mi smo stigli do dole, ako telefon ne laže, 10,83 km, 17.542 koraka. Ja sam već pričao u videu da ja napravim oko 5-6 hiljada dnevno, ovo je umiranje. Znači, ovaj čovjek me ubio, ima živce kao konj. Hvala Sale, bilo je zadovoljstvo družiti se s tobom. Okay. Bio sam okej, okay. Obećao se da se vidimo ponovo, samo ćemo čekati malo drugačije vremenske uslove da bi bilo interesantnije. Danas nisam imao bolju ekipu, majke. Danas nisam imao bolju ekipu, imao je samo mene. On ide i sutra, loše vreme, nije nikakva prepreka njemu. Vi ako ste onako avanturističkog duha, ako želite se klizate ovuda i ako pada kiša, potpuno je okej. Okay. Još jednom, dole vam je link, cimajte ga za sve što treba. Tebi hvala još jednom, a mi se vidimo drugom prilikom. Hvala, pozdrav ljudi. Ćao. Ćao. Sjajno vreme u Soko Banji, kiša pada, ali mi smo ipak odlučili da šetamo. Ostao sam vam dužan priču kako se osjećam danas posle 11 pređenih kilometara i 18.000 koraka koje sam juče prešao do vrha Rtnje i dole. Osjećam se strašno. Znači,
ne mogu da nađem jedan deo tela koji me ne boli i otprilike za sve znam uzrok. Ramena me strašno bole od ranca koji sam nosio i opreme, a i prilično sam koristio ruke dok sam se kretao. Druga stvar, noge me bole nekako u delovima, znači prvo me bole stopala od patika, pa me onda bole listovi od nagiba, pa kolena od opterećenja, pa butine od šetnje, znači ljudi, sve me boli, svaka kost na telu me boli, svaki mičić me boli. I mislim da je taj neki bol je počeo kada je sve ono ushićenje prošlo, otprilike kad sam seo u auto, tek onda sam shvatio u stvari da me sve živo boli. Svakako, to nije razlog da ne krenete mojim putem, jer ja sam svako zadovoljan onim što sam uradio i za mene, kao što sam već rekao, meni je to onako baš velika stvar. Vredelo je, išao bih ponovo i ići ću ponovo na nešto slično. A onda sam shvatio. Žena je Maji rekla da se neću popeti na rtanj. Ni u jednom trenutku nije rekla da neću iskopati biljku, već da se neću popeti na rtanj. Tada sam shvatio da je to moj raskovnik. Da je raskovnik moj put koji sam prešao i cilj na koji sam stigao na kraju, vrh rtnja. I što se mene tiče, sa planine sam se spustio punog srca, dobre energije, bogatije za jedno poznanstvo i novo iskustvo. Moram reći da je rtanj, ta misteriozna planina o kojoj sam toliko dugo razmišljao, meni jedna vrlo važna stvar i planiram da se tamo vratim uskoro. Neko od vas će krenuti sa mnom na ovo putovanje, zato vas pozivam da nas pratite na Instagramu jer ćete tamo dobiti sve informacije u narednom periodu. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Vidimo se ponovo na vrhu.